Pa jeste u skladu sa planovima gradske uprave i našim najavama od izranijeg perioda. Evo danas kreću radovi na uređenju trotara u ulici Ćirila i Metodija. Zahtevno gradilište jeste, sam centar grada, frekvencija saobraćaja je velika. Na kraju krajeva i dužina ulice od 450 metara je značajan podatak. Tako da se nadamo da će firma Nema problema koja je dobila ovaj posao na tenderu uspeti da odgovori zahtevima i da u ugovorenom roku i na kvalitetan način završi ovu investiciju. Što tiče trenutnih radova, krenulo se sa obeležavanjem, odnosno postavljanjem privremene saobraćajne signalizacije. Trenutno se obeležava, odnosno vrši se i secanje kolovoza ovde blizu ivičnjaka, sledi uklanjanje starih ivičnjaka, starih betonskih staza tamo gde ih ima, zatim iskop materijala, tamponiranje tog prostora, sloj peska i na kraju behaton ploče koje će biti ugrađene debljine 6 i 8 cm na kolovskim prilazima, dimenzija 20x20, nekih oko 2500 kvadrata će biti pod behatonom, a s obzirom da je ova ulica tamo u nastavku, takozvana ulica Kestenova, mi smo gledali da ovaj stabla ne sečemo, odnosno da se zadrže, da se obrade to korenje kako treba i da ostanu u funkciji, tako će i biti. Dakle, samo jedno stablo koje je nakrivljeno i koje ugrožava bezbednost će biti sečeno, neka smreka je u pitanju. Sva ostala stabla u onom delu trase naniže će biti ostavljena kako su i sada, tako da se neće naružiti izgled ove ulice, čak naprotiv, naravno, bit će to sigurno bolje, kvalitetnije i bezbednije. 90 dana, mislim da je rok za izvođenje, vrednost radova je nekih 15 miliona dinara, rekao sam firma Nema problema iz Pirota je dobila ovaj posao na tenderu, danas su uvedeni u posao i krenuli su sa radovima. Obostrano, da, dakle potez od ulice Milivoja Manića do negde nivoa Pazarske crkve će biti obostrano urađeni trotoari. Biće postavljeni kasnije i barikadni stubići, ovde će biti na ovom širem delu trotoara biće formirano i nekoliko parking mesta, tako da smo gledali da sve aspekte zadovoljimo i da, kažem, dobijemo jedan modern i uređen i pre svega bezbedan trotoar, s obzirom da se pešački saobraćaj silom prilika ovde odvija uglavnom na ulici, što naravno nije bezbedno. Tu je škola, tu je druga škola, tako da je frekvencija saobraćaja peškog zaista dinamična i sa aspekta bezbednosti ovo će biti veliko poboljšanje na teritoriju našeg grada.